Evo vidite, ovdje na istom mjestu je nastao prvi klip. Bio je 4. februar 2021. godine, kada smo krenuli u celu priču i realizaciju na polju snimanja mog YouTube kanala. Od tada pa do danas desile su se različite stvari na bodybuilding sceni i fitness, da kažemo, industriji. Kreiran je Alpha Body Team i danas, na istom tom mestu, u istoj ovoj rupi, kao ja popularno zovem na Novom Beogradu, gdje sam ja 2007. prvi put ušao i od tada stvorio sebe, kao izgradio kao šampiona, imam čast da vam prezentujem i pokažem vrhunac moje karijere, dečka koji je nastavio tamo gdje sam ja stao i ja se nadam ispravit će neke greške koje sam ja radio. Obećao, a nisam ispunio. Velika čast i zadovoljstvo mi je da predstavim evropskog šampiona u ovoj teretani, Damjana Radovanovića. Pogledajte vi taj stav. Mi danas imamo jedan zajednički trening. Dobro došao, brate. Hvala, brate. Ajmo da pokidamo. Ajde, može. Imamo danas jedan trening koji ću ja da vodim, pošto ja kažem obično, ja imam nešto što on nema, on ima nešto što ja... nemam. Noge i ruke. Noge i ruke. Pa smo sad u kompletu. Danas je došlo da radimo rame i ruke. To ćemo na nekom brzinskom metodu mog treninga odraditi. A ja sad imam nešto specijalno da vam najavim za sve vas. Evo vidite, ovdje smo sami. Ja ću u nekom narednom periodu otići kod Damjana da mi on drži trening. Biću njegov đak. I to je moj najveći uspjeh da... Učenik nadmaši učitelja. Damjan je završio Alpha Fitness Akademiju, gdje smo predavači bili Vladica Jovanović, Saša Drašković i ja. To je prva generacija udruženih snaga na Akademiji Fitnessa. Bilo otprilike 19 ljudi, tačno. I Damjan je bio tamo, jedan od polaznika tog prvog kursa ili prve generacije škole, koja je inače naslednica 5. generacije Red Zmaja, škola Saše Draškovića. I vidjet ćete šta je on usvojio i kroz ovaj trenažni proces koji je već, u kojem je on već godinu i po dana, on je naše prvo dete, da kažem, koje smo pronašli ili javio se na konkurs, želim da postanem šampion, i postao i prešao sve nas, sada je evropski šampion, balkanski, državni šampion, i mi se nadamo da je mu ono što je ostalo u karijeri, šta da mi ne još? Još svetsko prvenstvo i... da osvetim brata Bakića, Arnold Classic i penzija onda. Znači, ovo je ono kad imate nekoga da vas vodi. Znači, sa vrha se uvijek povučeš kad si na vrhu. Iz karijere se povučeš. A da ideš korak po korak. Državno, balkansko, evropsko, svjetsko i Arnold. I onda imaš krunu i onda trebaš da zaradiš pare ili ti da napraviš brend od sebe i kreiraš, da kažemo, jedan mini svet u kome ćeš ti da budeš... Zaokružimo priču. Da zaokružiš priču u kome ćeš ti da budeš glavni, jer ovaj sport ostaje na tebi i na ljudima kao što si ti. Ja se nadam da ćeš biti uzor mnogima, kao što sam ja tebi. I meni je veliko zadovoljstvo što mogu da imam takvog naslednika i da mu predam sve ovo što sam do sada radio, a da on nastavi tamo bolje od mene i kroz njega možda uspem za ono što sam rekao kad tad obećavam. Ako ja ne uradim, on uradi i vidi. Ja sam moju misiju završio i ispunio, a on je tu da nastavi, pa posle, ako nađemo nekog trećega, da bude dostojan, da produži tradiciju. Možete da se javite Damjanu, svi vi mlađi naraštaji koji želite i vidite u njemu lepog momka koji lepo izgleda, koji vredno radi i želite da izgledate kao on. Damjan za sada već godinu i po dana je... u praktičnom delu prikupio znanja od Vladice iz ishrane i treninga, od mene za suplementaciju. I verujte mi da možete da računate da imate pored sebe jednog dobrog vodiča, mentora ili momka koji će sa ljubavlju prići i usmeravati vas i dati vam njegov plan i program ili odraditi neki trening sa vama ukoliko ste u Novom Sadu. Ispod ovog videa materijala bit će njegov Instagram na kojem možete mu pišete. I on je sada zvanično i sertifikovan trener, a plus šampion. Znači, kada uzmemo da je čovjek napravio telo, izgradio sebe, to zaokružio medaljom i na kraju diplomom. I još samo što ti ostaje? Da budeš u fulu. Da napraviš jednog momka ili devojku, da bude šampion ili da ga transformišeš lepo. To ćemo kroz godine. To će kroz godine biti. I... ajde, vežbamo da pričamo više. Ajde. Evo ovako.
pošto muziku nemamo, sad ćemo da radimo po ovom sistemu. Zvuk šipke. Zvuk šipke. E, sad ću da ti kažem nešto. Ova teretana sada izgleda poprilično dobro. Kako je izgledala dana 2007. godine kad sam ja prvi put ušao u nju? Mislim, nije izgledala. Ajde se razumemo, nije izgledala. Jer ovde je bio beton, imali su rupe. Ovako, bacanja tegova, uvale tamo otprilike, tu, tamo, i tu je moglo ovako, boga mi, da se noga slomi kad hodaš. I tu je bilo 3-4 sprave i one klupe, dve, sećam se, i ova sprava to je bilo, i ovaj stalak je bio. Ovo ostalo ništa nije bilo. Bio je skot ovde jedan, koji je tamo, i onom drugom delu nešto. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 komada znači. Idemo 25, potisak za rame, ravni, bez uvrtanja, bez ičega, to. To, idemo duboki, svi pokretni budu. Do kraja gore, do kraja dole, cijeli. Nećemo ništa pumpom, nego ćemo idemo sa cijele pokrete. U prvoj vežbi. Tako. Viš kako lepo tebi ide. Ko je to kilaža? 12,5 kilo. I hteo sam da nastavim priču. Tu sam došao. God sam otišao, bilo je ljudima čast da vežbaju šampioni kod njih. Međutim, u posljednje vreme se malo izmenila neka ta fraza. Pa su neki vlasnici teretana počeli da pričaju kako je šampionima treba da bude čast da vežbaju kod njih u teretani. To nikad nije bilo i ne može nikad ni da bude. Jer šampioni su se stvarali ovakvim teretanama i nikad nije bilo mesto važno gde će neko da trenira ukoliko ima volje. Ali neki koji su imali volje, gde bi ga nisu uspeli da budu šampioni jer pored volje treba genetika, pored genetike treba disciplina, upornost, znanje, jedan rad. Druga serija 20. Jedan, dva, 15, 20, već pržionica kreće. Ovo je. A, kako ide? Još pogotovo meni, jer ja ne radim ovako puno ponavljanja. Ajaj. Za promenu, odlično. Odlično. Popucao si, boga mi, dobro. Strije svude ima. Tako sam i ja isto ispucao. Evo su strije i dalje stoje. Viš kako kod njega pukli. Pripojim bicepsu, što znači da raste na tim mestima, i triceps dole. Znači, gde god je puko, koža, mislim, ne mišića, ne daj Bože, tuda, svuda je pocepan. To znači da smo ga dobro raširili, pošto u jednom trenutku bilo, a neka priča, koliko ide? 15. O, mora još. Hajde. Gori, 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 gori. Hajde još je. 20. 20. A, dobar je. Ništa pusti. Kazuje triceps. A? Triceps tadi. Triceps, standardno. Moramo ga menjati. Čekaj, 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 čekaj. Uuu, ovde ne znam koliko ćemo moći da izguramo. 5. Čekaj, da vidimo šta se dešava. Treća serija. Trebala je biti 15. Trebala je biti... 1. 2. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, e, viš, već je hardcore krenuo, treća serija. Idemo. Znači, pauza nema, ponavljanja velika, a kilaža poprilično dobra. Idemo. 2, 3, ajde, 4, ajmo do 10, 5, 6, 7, ajmo 3, ajmo 2, ajmo še. Opa, bravo, vrati, pusti tegove,
tri serije, znači 25, 20, 15 i još jedna. 10. Opa. Kako je? Malo drugačije, a? Jeste. Neka, dobro je za promenu. Dosadili me moji trenici. Kažu, pickamo, lako je to. Kurac, tako. Pusti. Pet. Dva. Tri. Tri. Čekaj. Ovo mora sam. Ideš, tri, tri, tri. Čekaj. Krenu. Tri, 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 tri. Sve po tri. Da. Odiš. Jedan. Dva. Bravo, pazi, ruke. Naduvano, a? Naduvano. Duva se. Duva se. Jedan samo polako sad. Pazi sad. Pazi sad. Jesmo išli rastuću ili opadeću? Opadeću. Idemo sad rastuću. Odlučio sam se za jedan korak koji vam već duže vreme najavljujem, da zajedno sa mnom napravite transformaciju za 45 dana po ceni od 39 evra. U UltraCore programu imate šta radite, kako vežbate, kako se izvodi pravilno tehnika, šta jedete, koliko jedete, kako jedete. Program je namenjen takođe i za gojazne i za mršave tipove i svima nudi mogućnost transformacije svog tela do idealnog fit izgleda za 45 dana po ceni od 39 evra. Sve je naturalno i ja vam obećavam vašu UltraCore transformaciju. Trenizi sa mnom i Damjanom na kanalu su u četvrtku. Četvrtak. U rupi. U rupi. U mišljoj rupi. U jami. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. Deset. Jedanaest. Dvanaest. Trinaest. Četrnaest. Petnaest. Drži, radi. Odmah tu iza mene. Pored. Dvanaest. To. Jedan. Da. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sorry, 12 puta. Ulaži. Hvala. Osam. Ajde. Deset, a? Deset. Ajde, osam.
posle detoksa i posta dobro. Dva, tri, četiri, pet, šest, ajmo dva, ajmo še. Jepa! Ja, lepo da sam stavio ruke ovako sad, probaj. Jes, relax. Joj! A, lakša mi je ruke, ja sam lako kad sam, jeste bolje? Ja znam da je bolje. Sad idemo nazad. Šest! Jer? Dva! Tri! Četiri! Pet! Šest! Okay. Sve po šest. Nema tu više. Dizanje. Šest. Diši baki. Prži kafa, ajde. Jedan. Bolje su kondici, dva. Zreo je za penziju. Da, hajde. Jedan, dva, tri. Dobro ti idelo. Učio od najboljih da bi bio najbolji. E, vidi ovo. Tu. Pres. Ćemo jedno iza. 10 minuta roka. Oho. Triš. Ajde. Četiri. Pet. Oho. Šest. Kura sad. Bati. Bate, skide 10. A šta to vežba kopička? E, pa dođe da vežbaš. Nek probaju. Dođe da vežbaš. Samo pička. E, idemo iza glave. Gde? Iza glave. Lako je. Ali ubijamo. Je čolo, će ovo da spadne? Neće, neće. Okay. Šipko je tu. Nemoj nazad skroz mogo, duboko. Mislim da rešim moć. Imam još bolje mesto za sedenje. Kurac. Šest. Pet. Šest. Sedam. Osam. Dva. Opa, počekaj, bro. Skini se. Sad stvarno vežbamo kod devojčice. Samo sa šipkom. Na kraju. A pičkanje na kraju? Gledaj sad. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Jedan napred, jedan nazad. Jedan napred, jedan nazad.
snima ga malo pozadiš tamo, što mu je dobro ovdje kod trapeze. Opa! Koliko možeš? Tako, gore digneš pa naprijed. Pa nazad. To! Naprijed. Nazad! To! Ajmo dok ne zakucam ovdje. Vozi, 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 sam, sam, sam se. Dok te ne spusti. Bro! Otkriš. Ruke treba ipak da budu sad tu. A mi još ruke imamo, eh? Sad, pazi ovo. O, bravo. Sve zna kao veliki. Lijepo ja kažem, možete kod njega na čase. Hop! Idemo! Koliko ponavljanja? 12, a? 20. A? 20. Koliko su radio? 13. Aj, 15. Sljedeća veća. Ja manje, ja 15 i 12 puta. Ja 12, ti si 15. Ne, čekaj. Ti već on 12. Ja sam trebao 15. Mm-hmm. Koliko sam radio? 12 ili 15? Ne znam. 12. 12, nisam, sjebao sam. Ponovit ćeš. Ponovit ću. Zakažem, drži. Jebote. Hajde. Dobar. 12, a? 12. Dve serije ovdje isto. Če ovo možda dignemo? Ovo što ćeš? Do tu, o to možeš. Laktu i gore, to, to je bitno. Ajmo, 10. Brate, ko da trčimo maraton. Pauza nema. 20 minuta, hardcore, nismo stali. Puls, nisam ne mogu mjeriti. 200. Ne, što ti kažem. Ne, možeš da ga izmeri koliko ne. Ja. Ako si od pričanja imao 167, sad je 200 brzo. Jesi vidio na nekaj? Šta je škola dizača? Kako on lepo digne. Ajoj, pa. Hajde, 10. 10. Dosta. Damljane, preporučujem, s obzirom da si ovdje samo sam sa mnom, preporučujem ti da uradiš ono što ja stalno radim ovdje. Skineš se, e sad, ovaj mikrofon nek nam služi tu, ovako, negdje. A ovo ćemo i da skinemo. Da, da. E, vidiš, sad ja vam se radim, ćemo se čujemo. Čekaj. Ne možeš to vidjeti. Oba. E, ovdje ćemo da se gledamo dok vežbamo. Ovo ne možeš da doživiš u ovoj teretani, posebno ne u ovim teretanama gdje Da, ove teretane, gdje treba da nam bude čast da vežbamo kod njih. Čuj. A sebi, meni bi sve bilo to okej. Okay. Da je neki čovjek koji to drži, vlasnik, ili neko koji u tome, pa neki tamo koji u životu nije digo teg. A to ti kaže takmičar. Još neki sam bio tamo. Pošto on za ovaj tip kaže, neki tamo tim, evo ja mu kažem neki tamo šampion. Obavezno pustiš u klipu. Da ne bude da ja pričam iza leđa ko što nikad nikome nisam. Sve u oči svima. Gore si razvaljen, dole ću te ja razvaljen. Može. Sljedeći trening.
Idemo nazad. Da ti padne lijepo svetlo, eto. Ruka tu. To, fino. Uštala. Nađi ga. Još malo koće napred, onda malo ja pogrešio. A? Nađi se. Da ti paše. Odradi toga ko koćeš. Koliko ponavljenja? Pa, brate, jedno 15 je minimum. A 25 je maksimum. Pa dok te ne mozak ne zaboli. Ne mišići, mozak. Mozak treba da te boli. Ovdje. Ovo mišići bole svakoga, mozak preko koga. Ajmo druga! A? Zapaljenje. Zapaljenje, gori vatra. Gori vatra. E, vidiš, ovo ti je kao grand pržionica kafe. Iako nam ništa nisu dali. Kad ovo gore na ledinama, brate, prže kafu, miriše do Zemuna dole. I do bežajice kose. Ajmo! Vidi, s ovom vežbom završeno ti rana. Krećemo na tvoj weak part. Shit tips. E, ali nećemo mnogo to da urnišemo, sad će viš kako ćemo to lepo.